TikTok. Ja išteka, nešto malo diram dole, ušteka ja onu ljudi. Sijenu sam popred ruke ili nešto. Bum! Kad je bum, Nana dole zove, šta je to puklo? Babo probudi vam. Koliko je puklo? Sva se kuća pogasi s ujem. Ja mogu to. Ljudi, uslo sam se štir, evo majke. Moje prvo seksualno iskustvo. Ja išteka, nešto malo diram dole, ušteka ja onu ljudi. Sijenu sam pored ruke ili nešto. Bum! Kad je bum, Nana dole zove, šta je to puklo? Babo probudi vam. Koliko je puklo? Sva se kuća pogasi s ujem. Treba to kada. Nemoj srat. Ljudi, uslo sam se štir, evo majke mi. Diš se ne dešava. Ja išteka, nešto malo diram dole. What the fuck?